Sjenica nakon prevare skandal ne prestaje, a Čolić ne žali Marko Janjušević Janjuš, napao je Lazara Čolića Zolu zbog toga što je prevario i ostavio Miljanu Kulić. Zola je sve vreme pokušavao da se opravda, ona je htela ja da uđem, ali da moj honorar ide njoj, govorio je Zola. Kapiram da si se ti trudio i da si joj pomagao, ali mislim da nije trebalo to da radiš, rekao je Miki Marko Janjušević Janjuš, napao je Lazara Čolića Zolu zbog toga što je prevario i ostavio Miljanu Kulić. Zola je sve vreme pokušavao da se opravda, ona je htela ja da uđem, ali da moj honorar ide njoj, govorio je Zola. Kapiram da si se ti trudio i da si joj pomagao, ali mislim da nije trebalo to da radiš, rekao je Miki, ja ti ne bih rekao nikada da je ostaviš, rekao je Janjuš, bit će ti još teže, rekla je Sandra, ja sam uživao, cugnuo, i bilo mi je lepo sinoć, šta da radim, rekao je Zola. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.